U ovoj godini Marić centar slavi veliki i značajni jubilej, pola veka rada i postojanja u servisiranju automobila. Za ovu kompaniju jubileji su se samo nizali u prethodnom periodu, a u budućnosti će nastaviti da rade istim tempom. Pre nekih, da kažemo, 5 godina imali smo jubilej 10 godina rada sa Hyundaijem i 45 godina iskustva u servisiranju. Sada je to 15 godina ovlašenog dilerstva za Hyundai automobile i, kao što sam napomenuo, pola veka iskustva u servisiranju automobila. Ono što takođe Mari centar ima u toj 50-godišnjem iskustvu jeste preko 30 godina iskustva u maloprodajnoj, znači trgovini, zatim preko 10 godina iskustva na registraciji automobila i mislimo da negde otprilike smo za tih 50 godina preko 100.000 klijenata uslužili kroz sve naše objekte da dobiju svoju, da kažem, potrebe zadovolje i nadamo se da su ostali zadovoljni sa korišćenjem naših usluga. Krenulo je kao zanatska radionica pre 50 godina, a sada Marići uspešno sarađuju sa Hyundaijem i sam centar osim servisiranja se bavi još i prodajom automobila i drugim oblastima iz automobilske industrije, a jubilej će se obeležiti na pravi način. Kad smo brat i ja završili fakultete, onda smo od 2007. nastavili da radimo sa Hyundai brendom i proširivali, da kažem, servis, odnosno prodajni salon. Posle kasnije 2011. dolazi i tehnički pregled i pre neke 4 godine smo otvorili lokaciju tehničkog pregleda u Jarčujaku da budemo bliži gradu, da korisnici usluga mogu da dobiju bližu uslugu i bržu. Krajem septembra, znači, planiramo da obeležimo jedan koktel vezan za taj jubilej na kome ćemo, da kažem, snimiti jedan, da kažem, i dokumentarni film koji će se nadovezati na film koji je bio 10:45 koji je prikazan u bioskopu Kvart. Ovde ćemo, znači, dodati šta smo još s ovih 5 godina napravili, da kažem, kod nas u firmi, jer generalno ono što su novine u Mari centru, pored tog druge linije tehničkog pregleda, ove godine, takođe u septembru, planiramo novu komoru, gde generalno ovu priču sa električnim punjačem koji je postavljen, o kome smo malo prepričali, to je opet, kažem, jedan vid društvene odgovornosti gde gledamo prema ekologiji, prema uštedi energije sa novom komorom da budemo i štedljiviji i, da kažemo, profitabilniji. Još jednu zanimljivost ovog leta priprema Marić centar zajedno sa Hyundaijem, koji je oficijalni partner FIFA i svetskog prvenstva u Kataru. Biće zanimljivih igara na sreću, a nagrade su fenomenalne. Hyundai Motor Company posebno izdvaja sredstva za zemlje koje su učesnici svetskog prvenstva da to marketinški propratimo. Mi ćemo od ove nedelje, od kraja nedelje imati, znači, akciju koja će trajati mesec dana, zove se Goal of the Century, gde ćemo imati mogućnost da svi probaju, testiraju Hyundai automobile. Tim postaju, znači, dobitnici jedne simbolične nagrade. Zatim imaju mogućnost da učestvuju u nagradnoj igri, gde će završnica nagradne igre održati se u Adi u Beogradu i gde će se, su nagrade dosta vrednije. I glavne nagrade su 2 puta po 2 karte za utakmicu Srbija-Brazil sa hotelskim smeštajem i avionskim prevozom. Što se tiče, pored toga, taj Goal of the Century, akcija je predviđena tako da damo gol za čovečanstvo. U suštini ne samo fudbalski gol, nego koji je mnogo veći. Svakom test vožnjom svaki vozač će donirati 1 sadnicu koja će biti posađena na Adi u Beogradu i koja će nositi ime ono koji je testirao. Svi koji žele mogu ovih dana doći u Marić centar u terminu od 9 do 17 ili subotom od 9 do 15 časova i probati vozila. Samim tim, osim što će dobiti sadnicu koja nosi njihovo ime, bit će automatski prijavljeni za glavnu nagradu, a to je put u Katar na fudbalsku utakmicu Srbija-Brazil.